Kao što vidite, sve sam kazivao na pamet. Nema više opravdanja kada učiteljica, nastavnica kaže da naučite tu pesmu, a vi je niste naučili. Dugačka, teška, ne. Dakle, možete naučiti i vi tu pesmu. Što čovjek više stihova zna u glavi, on je bogatiji. Bogatiji, on je srećniji. Drugo, videli smo da moramo da volimo naš jezik i da ga ne smemo, da mu se ne smemo podsmevati, ismejavati i zaboraviti. I treće, videli smo kako na svet možemo da gledamo vedrim očima. To pre svega važi za nas odrasle, da moramo da gledamo malo vedrije. Moramo da gledamo malo vedrije, kao što deca gledaju. I nisam sve pesme ispevao, nisam sve pesme kazao, što znači da ja moram doći još bar još jednom. A? Da li mi želite? Stvarno? Bravo, druže moj. On, Pavle se zove. Ne, ovo je Pavle. Ne, ovo je Sasa. Ovo je Sasa. Ovo je Arsa, ovo je Marsa, s Marsa. Ne. Dobro, dakle, ja sam samo poželeo da se malo poigram sa vama i da nam bude danas vedro. Veliki pisac za decu Dušan Radović, koji je rođen u okolini Niša, u Nišu, a ja sam iz okoline Niša, on je rekao, za decu je pisati vrlo teško. To je kao da pišeš za odrasle, samo još mnogo teže. I rekao je, za decu mora da pišemo vedro, da širimo vedrinu, i ja to upravo činim, sa ovim 24 knjige koliko sam i do sada napisao. Mnogo vas volim, hvala vam, budite vedri, veseli, nasmejani, dobri đaci, dobri ljudi. Kolege, hvala na pažnji, hvala što ste ostojali o moje kazivanje, hvala Oliveri Prste Jeleni što me je pozvala, hvala Oliveri što je ovo zabeležila, i Mileni, i svima vama, dragi prijatelji, što ste omogućili da se sretnemo baš danas. Vi ste 15. tačka na mom putovanju, koja se zove Putevima priznansko-timočkog dijalekta. I što znači, ja sam neki veliki skriptar, skriptnjara. Ma, tako što. Hvala još jednom. Sad vidite.